da ga vidimo što jednaš. Ovo bijenje... Ne znam da li je autogol ili sepak će biti pišan neko gol. U svakom slučaju, ipak toj postignuva gol za 2:0. Ja gledamo što jednaš. Ova akcija po kojoj što vela se zastigne do 2:0, dobro dodavanje i prekrasna reakcija, moramo da kažeme, za mladiot Martin Mirčevski. 64 minuti aktivni. Gledamo što jednaš ova akcija po kojoj što odlično reagiraše Sulev. Dobro dodavanje. A isto tako i Mirčevski odlično se postavio i iskoristio.